Gospodine Iliću, ako tako mogu da kažem, mesna zajednica Tanasko Rajić veliku pažnju, pored ostalog, posvećuje i sportu. Ovoga puta konkretno govorimo o futbalu. Fudbalski klub Tanasko Rajić počeo je blagovremeno pripreme, ali nastavlja jednu dobru saradnju koju je započeo naš grad sa opštinom Montana u Bugarskoj, a zapravo vaš klub, gde ste i potpredsednik, će ovih dana imati jedan dobar susret sa Vihorom iz Nikolova pored Montane. Pa evo da čujemo više detalja o tome. Pa evo kako, ta ideja cela o toj, da kažem, lepoj priči datira iz prošle godine. Znači, letos je došlo do ideje da se fudbalski klub Vihor iz Nikolova pored Montane i fudbalski klub Tanasko Rajić sretnu. Realizacija te lepe priče će uslediti za nekoliko dana. Naime, momci i igrači fudbalskog kluba Vihor iz Nikolova pored Montane i njihovo rukovodstvo će doći u posetu fudbalskom klubu Tanasko Rajić u petak, znači sada u 24. februara, 25. februara će biti odigrana i prigodna utakmica sa početkom od 14:30 na stadionu fudbalskog kluba Radnički, na pomoćnom stadionu fudbalskog kluba Radnički, to jest na stadionu na kojem svoje utakmice igra fudbalski klub Jedinstvo iz Pirota. Nakon utakmice uslediće naravno i zajednička večera i druženje igrača oba kluba. Odlazak igrača i rukovodstva fudbalskog kluba Vihor je predviđen za nedelju 26. februara. To će naravno biti samo prvo poluvreme tog našeg sportskog, fudbalskog i svakog drugog druženja. Drugo poluvreme sledi 10. marta. 10. marta fudbalski klub Tanasko Rajić putuje u uzvratnu posetu fudbalskom klubu Vihor. 11. marta će biti odigrana utakmica u Montani, a 12. marta je predviđen povratak u Pirot. Ono što je karakteristično za ovu priču je da je to posledica, kao što ste vi sami u najavi rekli, jedne odlične, predivne saradnje već, koja traje već deceniju između gradova Pirot i Montana. Fudbalskom klubu Tanasko Rajić to znači po više pitanja, kao što ste rekli. Počeli smo sa pripremama, sa jasnim ciljem da odbranimo prvo mesto koje smo osvojili nakon jesenjeg dela okružne lige Pirot i da sa tim izborimo plasman u zonu jug. Prednost koju imamo, 5 boda, nije ni mala ni velika. Rivali su ozbiljni, mi smo počeli da radimo već 2 nedelje se trenira. Imali smo jednu prijateljsku utakmicu sa fudbalskim klubom Jedinstvo. Jeste da je igrana na snegom pokrivenom terenu, ali za početak je bilo zaista dobro. Doveli smo nekoliko igrača. U stvari, naš, čini mi se, sasvim solidan roster smo ojačali sa Miljanom Đorđevićem iz fudbalskog kluba Gnjilan, Miladinovićem iz fudbalskog kluba Jedinstvo, Draganom Ćirićem koji je nastupao za fudbalski klub Balkanski i mladim Aleksom Pavlovićem, talentovanim igračem koji je došao na pozemici iz fudbalskog kluba Radnički. Samo bih hteo da vas zamolim da se vratimo ponovo na susret i gostovanje fudbalera Vihora. Oni dolaze u petak, igra se utakmica, a ovo slobodno vreme do nedelje, da li ste na neki način ovako protokolom jednim uobličili da posete, da se upoznaju sa našim gradom, da vide možda neke znamenitosti? Naravno. Oni dolaze u večernjim časovima u petak. Odsešće u restoranu jedan deo njihove ekspedicije, da kažem, će odsesti u restoranu Nišavska dolina, a drugi deo će odsesti u restoranu Gazela. Sutradan, nakon doručka, igrači i rukovodstvo će zajedno sa nama kao domaćinima po protokolu koji smo napravili obići grad. Mi ćemo se potruditi da kao pravi dobri domaćini ih ugostimo, da im pokažemo sve ono što vredi u Pirotu i naravno da im ispunimo neke možda specifične želje koje imaju u pogledu upoznavanja našeg grada. Posle toga sledi utakmica, znači u 14:30, nakon toga je opet slobodno vreme između utakmice i zajedničke večere, koje ćemo takođe iskoristiti na adekvatan način u istu svrhu koju smo pomenuli. U nedelju je predviđen, nakon doručka, da kažemo, opet jedan zajednički sastanak rukovodstva klubova i ispraćaj ekipe.